I ono što je trenutno aktivno, to vam je, vi nećete vidjeti sve naslove koje stoje kod nje, znači ove sive naslove ne vidite, vidite ovo što je znači, trenutno aktivno je ovo obojno plavo. Ikonice ne poznajete, ako niste koristili platformu za elektronsko učenje, naravno forum je forum kakav je na svim društvenim mrežama, imate mogućnost postavljene diskusije, znači na ovim forumima, imate sada, vidite, vaši drugari su već pisali, dodajete diskusiju tako što klikćete na taster dodaj novu temu. S tim što zamolit ćemo vas da pročitate, znači po nazivu šta je već, šta su već pisali vaši drugari, možda se baš tu nalazi odgovor na pitanje koje vas trenutno zanima. Što se tiče lekcije, ajde odmah do tvoje, jer poenta je da naučite i forume, da korišćenje forume. Zbijanje šipara, da se baš stigne glavu. Ajmo, evo neko je... Lekciju možete čitati više puta. Znači, lekcije su vam... Hteo sam, neko je već postavio pitanje iz Novog Sada, možda nije prisutan, da otvorimo jedan forum, baš što su postavili pitanje, da vide to pitanje. Kroz lekciju se samo trenutak daje. Važi. Lekciju možete da čitate više puta. Znači nije ono, pročitao sam lekciju i nemam pristupa više lekciji. Možete čitati lekciju više puta, lekcije su sa ovakvom ikonicom, znači ovaj kvadratić ispred. Koleginicu pita da li hoće da nastavi od poslednje stranice koju je pročitala, znači ona je već kreirala lekciju, znači da ili ne. Znači, praktično, ako izaberete opciju ne krećete od početka, znači svaku stranicu vidite i imate na dnu taster sljedeće ili prethodno. Čak i kad da izaberete, znači slična situacija, samo vas ne baci odmah na početnu stranu, vi svakako dobijete meni sa strane, koji predstavlja spisak svih stranica. Tako da, kako znači, god ušli u lekciju... Ko nije koristio platformu za elektronsko učenje koja se ovdje koristi, da znate da kada pročitate lekciju, kada budete odgledali neki video zapis, kada budete pročitali forum, možete se vraćati više puta ako vam nešto nije jasno. Jedino, čak i domaće zadatke možete mijeniti, kako već, tri mogućnosti. Ne, tri mogućnosti, koliko god će. Znači, uslov da odradite i da pratite je da, naravno, pre nego budete krenuli da radite primere, da pročitate lekcije, da vam bude jasno ono što je u lekciji. Opet, ukoliko postoji neka greška, ako imate pitanja, šaljite, postavljate na forumu, diskutujete, šaljite pitanja u vezi lekcije, u vezi primere, u vezi domaćih zadataka. Znači da ne bude jednom smo pročitali gotovo, da tako funkcioniše platforma, da vas ne uplašimo što se tiče ovaj materijal. Dobro, da se vratimo.